Dragi moji, evo izašli smo malo na reku, evo nas u Beton Hali u La Piazzi. Znači, moj omiljeni italijanski restoran, evo Jovanica, jede bruschette, ja sam naručila pizzu. Ovo mi je omiljena pizza i obavezno San Pellegrino. I evo, uživamo malo. I tako, dragi moji, šta vi radite danas? Napišite mi dole u komentare, evo Jovana dobije neki poziv. I zdravo Nevena, kako ste? Da, tako bi bilo to. Ništa, dragi moji, vas pozdravljam. Vidimo se sledeći put i do tada, ćao!